košarkaški klub Pirot je prošle srede započeo pripreme za novu sezonu, a već sinoć je odigrao i prvu trening utakmicu. U hali K gostovao je Napredak iz Aleksinca. Posle velike neizvesnosti, nekoliko preokreta, pobedili su gosti sa 89-84. Pre svega, zahvaljujući boljem šutu za tri poena i raspoloženom tandemu Nikola Rajičević-Dimitrije Rajičević. Trener Pirota Marko Spasić nije nezadovoljan. Sam je insistirao da nove igrače vidi na delu. Ja sam hteo da probam neke igrače koji su ovde na probi, da završimo tu probu, da vidimo da formiramo napokon roster posle ove utakmice do kraja nedelje, da uradimo to da bi mogli da se spremamo za prvenstvo. Nedelju dana treniramo, od toga su četiri taktička treninga, da kažem bila. Obraćali smo pažnju na napad, dali smo 84 poena, škripalo je dosta u odbrani, to se vidi, ali je meni trenutno najbitnije da ekipa ima perspektivu i da imamo prostor za napredak, to se vidi. Imali smo volju, imali smo elan, znači falilo nam je malo drskosti, da kažem, da otmemo ove utakmice, što bi mi slučajnice rekli da ovo se na kraju bi trebalo da se pobedi, da li to bila prva ili zadnja pripremna utakmica, to trebamo da pokažemo malo bolji karakter. Naša ekipa u potpunosti je promenjena u odnosu na prošlu sezonu. Ostala su samo tri igrača. Od Novajlija juče su najviše pokazali Filip Stojanović i Vuk Živanović. Jedna zanimljivost da je Živanović došao juče i da je jedan trening faktički taktički odradio sa nama, sigurno će biti dobro pojačanje, da kažem, treba još vremena sve. Filip je došao u petak, znači isto tak priča, svi su za sada dobri, sada ćemo da sednemo s upravom da vidimo koga ćemo da ostavimo, da li ćemo možda i sve da ostavimo pa da objavimo roster. Novu trening utakmicu košarkaški klub Pirot igra već u subotu u Kruševcu sa ekipom Napretka. Prvenstvo druge muške košarkaške lige počinje prvog vikenda u oktobru.